tačku i možete da dojavite za vatromet, mi ćemo to se znači. Dogovoreno. Hvala. A? Mi ćemo bile da vidimo. Mi ćemo vatromet. Vatromet je na kraju zatvaranja. A pošto mi zatvaramo otvaranje, onda posle nadire vatromet. Nije vatromet, nego bum bum bum. Nećemo imati shit step. Imaćemo shit step, a shit step će da bude paralelno s vatrometom i će možda biti završen vatrometom, nisam siguran. Bože moj. Imamo trubače da nam sviraju. Zagrevanje, počet ćemo tako što ćemo da izađemo iz trube. Čega? Samo kao kreće muzika.